Zdravo svima i dobrodošli na moj YouTube kanal. Mene zanima koji su to šamponi koje vi koristite. Takođe, da li koristite jedan šampon kojem ste verni ili naprotiv dajete šansu i drugima pa koristite više njih. Pišite mi dole u komentarima, a za to vreme ja ću vam ispričati šta je ono što se trenutno nalazi na repertoaru u mom kupatilu, tako da krećemo. Prvi, evo, ajde random, jeste Aphrodita Cosmetics Baby Natural, ovo je šampon i kupka. Ima potpuno neutralan miris, navodno miriše na lavandu, pomalo se osjeća ta lavanda, ali ono što je meni najvažnije, bez obzira što je za bebe, jeste što nema sulfata, parabena, silikona i moja topla preporuka je da koliko god možete češće birate šampone koje nemaju ove štetne sastojke. Ukoliko želite da vam kosa onako škripi nakon ispiranja proizvoda, to jest šampona, ovo je pravi izbor za vas, zato što tako dobro očisti kosu i tako dobro ispere sve to da je to neverovatno, tako da sve pohvale. Sledeći koji ću vam pokazati jeste od Angel Biotherapy sa kanabisovim uljem. On je namenjen da smanji malo i to opadanje kosa ako imate problem sa tim, ali ono što je njegova osnovna namena jeste da malo doprinese oporavku kose i stvarno to čini. Čak ima i nekako sjaj kosa nakon toga, međutim najbolje ga je koristiti zajedno sa maskom koju kupujete. Ona se drži na kosi i utrljava su teme glave, ali o tome ću vam neki drugi put. Svakako ću vam ostaviti link ka njihovoj Instagram stranice Angel Biotherapy Novi Sad. Ja sam sasvim slučajno preko drugarice koja mi je preporučila, ima dugu kosu, poručila i stvarno su odlični. Sledeći iz Alexandra Cosmetics, ja koristim inače ovu liniju 100 godina i uvek imam u kupatilu, bez obzira da li dodatno kupim neki drugi, to je Insightova linija. Loss Control, 97% prirodnih sastojaka, ali to što na njima piše Loss Control nije da su oni samo namenjeni za to. Generalno je jako dobar šampon ako želite neki onako neutralan, da prosto radi posao, ono što treba to je da čisti, posebno teme glave, onda je ovo pravi izbor i sviđa mi se što dolazi na pumpicu, jer ne morate uzaludno da trošite ne znam koje količine proizvoda, lepo isisete koliko vam treba i to je to. Imaju razne linije u okviru ove linije, za različite naravno potrebe kose, tako da, a nisu skupi. Tako da pogledajte malo na sajtu, stvarno ima dosta, ili u prodavnici. Sledeći je Nerelax šampon protiv opadanja kose, pH 5,5, njega je potrebno dobro utrljati u samo teme glave, kogod da ima problem sa opadanjem kose i slično. Ovo je kupljeno od strane mog muža, tako da sam onda i ja ukrala. Moram da priznam da je ovo strava stvar i nekako sve više i više se okrećem tim nekim medicinskim preparatima, tako da se nadam da ću u narednom periodu malo češće koristiti ovaj šampon. Inače, Zdravlje kozmetika je u pitanju, možete ih pronaći u DM-u, mi smo ih apsolutno jedva našli jer imamo i manju jednu bočicu i takođe nisu skupi. Sledeća, odnosno poslednji zapravo šampon, ali ja nemam šampon, ovdje imam masku, zato što sam šampon greškom bacila, jer sam istrošila, ostala mi je maska, ali mislim da ćete znati o čemu pričam, može se nađe u DM-u, to je ova neka kao prljavo roze bež linija Keratin Therapy, dakle kada tretirate kosu keratinom, ovo je prvo što vam kažu u DM-u kada pitate, izvinite, šta nam preporučujete da uzmemo koji šampon kada nam je kosa tretirana keratinom, onda sam se ja naravno navukla i uzela ovu masku i šampon. Šampon, odnosno sve ove koje sam do sad pokazala najskuplji, ne znam zašto je to tako, ali opraštam cenu zato što je u pitanju Alpha Parf Milano. Ja Alpha Parf šampone obožavam, ali više neke druge
nego što je to iz ove linije Keratin Therapy, Lice Design i ovo je maska konkretno koja mi je još malo ostala. Tako da, stvarno, meni su svi ovi šamponi super. Ja ne idem po principu da sad svako pranje koristim drugi šampon. Ne. Kombinujem svakako, ali, na primer, da 6, 7, 8 pranja, na primer, ja koristim jedan, pa onda ubacim neki drugi i tako da u svakom slučaju, kao i za lice, isto važi i za kosu. Ne treba dozvoliti prosto da se i sama i lice i kosa zasiti jednog proizvoda, malo menjajte, vidite šta vam odgovara, ili imajte recimo tako 2, 3 neka, pa kombinujte. Pišite mi dole šta vi koristite i vidimo se u nekom od narednih videa. Veliki pozdrav! Ćao!